Jane Fonda. Nikad nije prekasno. Nikad prekasno da se počne ponovo. Nikad prekasno da se bude srećan. Ostani radoznao, uvek uči i uvek rasti. I uvek pokušaj da budeš zainteresovaniji pre nego interesantan. Nije cilj biti savršen. Cilj je biti ceo. Što pozitivnije tretiraš sebe, to ćeš manje želeti da budeš negativan. Najneverovatnija lepota i najzadovoljavajući način da živi život dolazi od potvrde tvoje originalnosti. Pogledaj ono što te plaši u oči i pokušaj da ga razumeš. Empatija je revolucionarna. Odnosi su kiseonik uma. Postići formu je politički akt. To znači da uspostavljate kontrolu nad svojim životom. Ne treba da budemo savršeni. Trebalo mi je jako mnogo to da naučim. Deo mudrosti znači prepoznati ono što nam više ne treba i jednostavno ga pustiti da ide. Ako dozvoliš sebi, možeš postati jači baš na mestima gde si slomljen. Prijetno ne znači uvek i lako. Cela poenta oslobađanja je da izađeš napolje. Restrukturiraš svoj život, da sam sobom upravljaš. Ne želim da umrem pre nego što saznam ko sam. Nikad nije prekasno da savladaš svoju slabost. Moja najveća prednost je što se uvek menjam. Ženama se staranje ne oprašta. Kada se ne možeš setiti zašto si povređen, tada si izlečen. Ceo život sam verovala da ako ne budem savršena, neću biti voljena. Brak je zastarela institucija. Časopisi, knjige, serije, televizija, internet, filmovi. Sve ove stvari kreiraju našu svest. Ako ja mogu da se promenim, to mogu svi. Shvatila sam da se jači kad pričaš iz srca.